Dragi gledalci iz portala, ovo je nova borba kvota. Prethodnog vikenda gledali smo zanimljiv duel Miloša Simanovića i moje malenkosti, ali ipak nije bilo pobednika. Miloše, da je Salah pogodio penal, ti bi pobedio, da je moj ovoga puta Arsenal izdržao, triumf bi bio na mojoj strani, ali kako si ti video protekli vikend? Eto, Stefane, bio si jako blizu, ja bih rekao i preblizu, iako je u drugom poluvremenu Liverpool bio mnogo bolji, ali izgleda da ti ne odgovara taj Etihad gde si mnogo puta pao, ali dobro. Mislim da je onako pošteno da bude nerešeno, a za vas smo spremili nove tri utakmice, možda bismo rekli ne toliko zvučne, ali bolje od toga nije bilo. Prvi meč u Češkoj, veliki derbi, Sparta-Prag, Slavija-Prag, potom londonski okršaj između West Hema i Arsenala i za kraj borba za opstanak u Španiji, Valencia čeka Sevilju. Stefane, pa da krenemo od velikog derbija češkog fudbala. Tako je, eto. Kada si mi poslao koje parove radimo, bilo mi je dosta zanimljivo što sam video Spartu i Slaviju. Dva kluba koja smo pre mnogo godina gledali protiv Zvezde i Partizana. Mislim da ovoga puta je mala razlika između ova dva tima. Međutim, Peter Olajinka, Olajinka, kako god da se zove ovaj momak, novo pojačanje Crvene Zvezde koje će na leto zadužiti dres šampiona Srbije, evidentno šampiona Srbije, jer yes. Mislim novog da samo... Novog starog ćemo reći, prosto ne znam šta treba da se desi da Crveno-Belima izmakne titula, međutim sa druge strane čovek koji je zaradio crveni karton zbog incidenta pre tri kola, četiri utakmice suspenzije i moram da priznam da se vidi da Slavija ne može bez njega, pre svega eto, u prošlom kolu protiv Mlade Boleslav su remizirali, to jeste uticalo na tabelu, pali su sa prvog mesta, Sparta je to iskoristila, neverovatan niz Sparte-Prag, Sparta je nepobediv tim od 23. oktobra kada je upravo Slavija slavila i to sa 4-0 do duše na svom terenu. Vidjet ćemo šta će ovoga puta biti. Opet je u Pragu kao u Beogradu, znači to je neki duel kao Zvezda Partizan, samo u češkoj varijanti. Mislim da bi trebalo da bude zanimljivo neko ko često gleda najzanimljivije momente i sa ovih mečeva, naročito još od ranije kada je i Gelor Kanga i Srđan Plavšić kada su nosili dres Sparte, nekako bilo mi je zanimljivo da gledam iz prostog razloga što se u ovoj zemlji igra dinamičan fudbal, možemo da uživamo u tome, tako da očekujem golovi iako Olajinke nema na terenu. Stefane, Olajinke nema, koliko je to hendikep za Slaviju govori to što je postigao 10 golova u prvenstvu uz još 4 asistencije i tim učinkom kupio kartu za Beograd od leta, naravno iz one partije u Ligi šampiona, pošto je taj fudbaler znao da daje golove i jednom velikom Interu. Sparta jeste izgubila od Slavije poslednji put jesenas, a od ovog proleća ne zna, samo zna za pobedu. 11 u nizu, Stefane, impozantan rezultat je stvarno ko može da se pohvali u Evropi, čini mi se još samo Crvena Zvezda, doduše i ona je znala da odigra neki nerešen rezultat kao Kruševcu, ali Sparta čini mi se ide ka tituli i ovdje bio dovoljan možda čak i bod. Pa tako je, jeste, zaista ako Sparta preživi ovaj derbi, mislim da će na kraju i slaviti titulu, tako. Opet svašta može se desi, zato je fudbal prelepa igra. Sa druge strane, moram da pohvalim i golmana Kolara koji je primio samo 21 gol na mnogo mečeva, a sa druge strane Slavija je najmanje golova primila u ligi, dakle možemo da očekujemo dinamičan fudbal, možemo da očekujemo 0-0, ali da se sada ne izlanem kao protiv Arsenala i Liverpoola, da ne može da bude nerešen rezultat, pa je bilo 2-2, ali eto, bombardovali smo se porukama tokom tog duela. Malo pre si rekao veliki Inter, vidjet ćemo da li je veliki Inter, ja stavim... Ako pitam Bojana Marinkovića, s obzirom sam tu opkladu dobio protiv Benfike, mislim Reala dobio, i rekao mu nacrto sve, biće ti jasno zašto veliki. Tako je, ali ja ovoga puta ipak moram da stanem na stranu Slavije. Ja ću biti na strani Sparte, a bit ću na strani i West Hema protiv Arsenala, malo čudno, po ko zna koji put protiv lidera Premier Ligi, ali možda prvi put s razlogom, ako smo vidjeli da su i topčije pokazale slabosti
na terenu Liverpoola, Stefane, ono drugo poluvreme kao da momci nisu izašli. Pa mislim da protiv West Hema, ako ponove tako slično poluvreme, nemaju šta da traže. Tako je, ali ipak lider je lider. Lider nije izgubio na Anfieldu. Zanimljivo je da Arsenal godinama unazad nije uzimao uopšte bodove protiv Liverpoola. Ovoga puta osvojili su samo bod. Vidjet ćemo šta će uraditi protiv Čekićara. Moramo da napomenemo da ekipa Arsenala, kada je Gabriel Jesus na terenu, deluje previše moćno, previše tu ima prostora, previše tu ima prilika za gol. Mogu da postignu pogotke i Martinelli, i Saka, i Odegor, i Džaka, iako ga mi u Srbiji baš nešto ni ne volimo, ali moramo da budemo realni da Arsenal jedna od tri najbolje ekipe Premier lige, tri najbolje ekipe ove sezone, iznenadili jesu. Sa druge strane, City čeka njihov kiks, vrebaju sa svih strana građani. Međutim, pre svega mislim da će u ovom duelu ponovo Arteta izvesti najjači sastav i mislim da ovog puta Jesus mora da odigra 90 minuta, jer fudbal se igra sa napadačem, a ne bez napadača. Videli smo šta znači kada Napoli igra bez Osimena, oni su totalno druga ekipa, izgubili su dve za redom od Milana i mislim da kada je Jesus na terenu, mnogo više prostora se otvara, jer prosto Trossard kada je na špicu, on ne doprinosi toliko kao Jesus. Ne kažem da je loš, ali mislim da sa napadačem Arsenal dobio ovo 0-2. Slažem se, Stefane, slažem se, bez prave devetke ne može da se igra, a West Ham ove sezone igra onako promenjivo, ispod očekivanja, poslednje vreme su se malo i podigli, ali ona petarda još uvek odzvanja od Newcastle, Stefane, ona stvarno odbrana bila za uslovnu kaznu zatvora, ako mogu tako da se izrazim. Međutim, podigli su se Čekićari na gostovanju Fulhamu, pobedili i mislim da oni ne bi trebalo da brinu za opstanak, pošto ova ekipa stvorena za mnogo više domete. Eto, pomenuo si i tu utakmicu protiv Fulhama. Fulham bez Aleksandra Mitrovića je ništa, tako da zaista mislim da ako Arsenal bude izašao onako kako Arteta zamišlja, sa Gabrielom Jesusom u špicu, mislim da neće biti zime protiv Čekićara. I za kraj selimo se na Pirineja, tamo za opstanak igraju Valencia i Sevilla. Valencia koja se grčevito bori za opstanak, očajne rezultate beleži ove sezone, a i Sevilla takođe. Stefane, vratio se na gol Marko Dmitrović, ali opet Sevilla promenjiva. Ako izgubi sad na Mestalji, mislim da i oni ulaze u taj kanal u donjem delu. Zanimljivo je da smo mnogo puta do sada o Sevilli pričali kada Nemanja Gudelj postigne fenomenalan pogodak. Sa druge strane, Valencia, zaista slepi miševi, ne mogu da se vrate nikako na one, da kažemo kako to volimo da pričamo, za srpske klubove, da, staze slave, da. Ali sa druge strane, da se boriš za opstanak, a tako si velik klub, zaista ne razumem. Ovde ipak mislim da će Sevilla biti u prednosti, pre svega što mislim da su mnogo kvalitetniji tim od Valencije. Eto, opet imamo i naše fudbalere tamo, mislim da oni zaslužuju šansu svakako. Sa druge strane, Valencija, pa ja stvarno ne znam da osim tvojeg Cavanija koji čak i on na klupi, mislim da tu nema nekog kvaliteta. Pa da, neverovatno je da eto i toliko dobar napadač ne može da pomogne ovoj ekipi, jednostavno mislim da konačno, žao mi je što to moram da izgovorim, ali konačno moraju da ispadnu da bi se sve počelo, da bi sve krenulo iz početka i da bi Valencija jednostavno podigla i svoje samopouzdanje, celokupnog kluba kao i igrača. Možda je vreme za totalni remont, da se sve promeni. Jednostavno, zaista je sramota da jedna Valencija ispada iz ligi. A Stefan, je takođe i sramota da Sevilla bude donjem delu španskog fudbala, ekipa koja je godinama osvajala Ligu Evrope, godinama se borila u Ligi šampiona da bi došla na kraju da strepi na Mestalji od Valencije. U slučaju poraza bit će samo razlika 2 boda duša, ima tu još mnogo klubova između, ali opet Sevilla tako nešto sebi da dozvoli, baš onako čudno. Imamo eto Dmitrovića koji je smenio Bona na golu, kako to komentarišeš, onako dobra forma našeg doskorašnjeg reprezentativca? Pa tako je, doskorašnji reprezentativac, nekako pratići celokupnu njegovu karijeru, imao sam prilike da ga pratim kad mnogi nisu ni čuli. Ti i ja vrlo dobro znamo ko je Marko Dmitrović, kada je bio 10. golman Crvene zvezde. Nekako je on uvek iz nekog sedmog plana dolazio i eto sada je na golu Sevilje. Ispred jednog Bona koji je bio najbolji na mundijalu, među tri najbolje. Neverovatno da
dešavanja, ali svaka mu čast, treba to da iskoristi. Mnogo puta sam ga i gledao kada je dobijao šansu na kašičicu, mislim da je pokazao da može ukoliko se razbrani stvarno... Mislim se ne piše dobro. Da, mislim da se ne piše dobro Valenciji, svakako im se ne piše dobro ako ispadnu iz lige, ali njima je svaki bod ključan i stvarno ne mogu da sakrijem tugu i možda sam i malo i ljut zato što su dozvolili da Valencija, koja je stvarno preveliki klub koji je iznedrila toliko fudbalera i za... Bio vice šampion Evrope, igrala je možda i najlepši fudbal. Upravo tako, neverovatno, ali nadam se da nećemo imati na sledećem kvizu pitanje o ovom duelu ili možda ko je igrao za Valenciju što sklupi i dao gol, da ipak pobedimo i taj Paris Saint-Germain još jednom, mi smo ipak Real Madrid, tako da u ovom duelu ipak staću na stranu Sevilje. Ja ću stati Stefana na stranu X-a, a ko je razume ove rečenice, razume jako dobro. Bilo je to sve što su premili za vas u ovoj emisiji. A vi ostanite uz Sportal, sportski sajt broj 1 u Srbiji.